Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Gospodin Jugoslav Petković, direktor Savezne direkcije Jugo Import. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Gospodine Petkoviću, posle više decenija, namenska industrija Srbije postaje motor razvoja i privrednog rasta Srbije. Pošto ste definitivno usko povezani sa namenskom industrijom Srbije, kako vi gledate, praktično ona je bila u potpunosti uništena, kao i naša vojska, da budemo potpuno jasni. Potpuno ste u pravu. Ja sam na čelu Jugoimport SDPR-a od 2012. godine. Jugoimport tada i Jugoimport sada su dva totalno različita preduzeća. U 2012. mi smo bili samo jedni mali trgovci koji bi verovatno nestali da nismo ušli snažno u proces transformacije preduzeća. Mi smo danas, pored najvećih trgovaca i najveći proizvođači na oružanje vojne opreme, u sistemu Jugoimport SDPR-a radi više od 1500 zaposlenih. Otvoreno je 5 novih fabrika. Različiti fabrika sa različitim proizvodnim programom. Sve u svemu, to je jedan garant stabilnosti, pre svega i prosperiteta i za našu odbrambenu industriju i za državu Srbiju. Kao što vidite, izvoz naoružanja i vojne opreme je sve veći i veći u svetu. I u današnje vreme, nažalost, kad su ovakva turbulentna vremena, kada imate situaciju da je veliki rat u Evropi, vi jednostavno, ukoliko niste proizvođač naoružanja i vojne opreme i nemate šta da ponudite na svetskom tržištu. Da, evo pogledat ćemo sada jedan kratak prilog i vraćamo se na temu. Rast izvoza srpske namenske industrije se u poslednjih 10 godina uvećao čak 3 puta. Stručnjaci, međutim, ukazuju da strancima najčešće prodajemo municijski program malih kalibara, dok je izvoz artiljerijske municije i vozila i dalje nedovoljan. Srbija je jedna od država koje prave veliki broj prototipa naoružanja, ali vojni analitičari ukazuju da nam nedostaju kapaciteti da bismo proizveli dovoljnu količinu oružja koje su inženjeri osmislili i koje kupci traže. Srpski izlog oružja zasijao je na nedavno održanom međunarodnom sajmu naoružanja i vojne opreme u Abu Dhabiju. Srpski štand u Emiratima je bio jedan od najposećenijih i to svakako treba iskoristiti. Nekadašnja SFRJ bila je četvrta zemlja u svetu po izvozu naoružanja. Od raspada te države njeno mesto na pozornici prodaje oružja mnogi su iskoristili. Srbija kao nova država probija se u toj svetskoj utakmici vrlo dobro i samo tako treba da nastavi, jer namenska industrija može biti motor razvoja Srbije i to svakako treba iskoristiti. Pogledali smo prilog, ovo je bio sajam naoružanja u Abu Dhabiju, a sa nama je ministar odbrane, gospodin Miloš Vučević i potpredsjednik vlade. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobar dan, Aleksandar, dobro dan, Guto, dobro dan, naši gledalci. Hvala na pozivu, dobro dan, Jugo. Da, gospodine ministre, vojska Srbije postala je restabilan faktor u ovom delu Evrope. Kome smeta ona? Kome smeta vojska Srbije? Da. Znam da ne smeta našim građanima i našoj državi, a sad kome smeta, njima i treba da smeta. Ja se radujem kad se neki nerviraju što vojska Srbije jača i što je danas i bolje organizovana, snažnija. Nadamo se da će biti i brojnija u skladu sa našim potrebama, izazovima i rizicima, potencijalnim opasnostima. Vojska Srbije je atribut države, ja to stalno ponavljam kao papagaj, nema države bez vojske i policije, to su ona osnovna definicija koja se uče na pravnom fakultetu i verujem da ćemo država imati dovoljno snage da dalje jačamo naše odbrambene kapacitete. A sve je to nekako povezano i vojska Srbije u smislu i naoružanje vojne opreme i ono što radi namenska industrija, ono što radi Jugoimport SDPR, ono što radi država, u suštini mi smo svi deo državne priče, nije tu niko razdvojen i tako nastupamo i tako i radimo. Mnogo je sastanaka koje imamo i sa rukovodstvima kompanija koja se bave proizvodnjom ili prodajom, kupovinom naoružanja vojne opreme. Svakako Jugoimport je tu često integrator ili ta krovna kompanija koja ne samo da proizvodi, nego i provodi mnoge te komercijalne aktivnosti koje su bitne za jačanje odbrambenih kapaciteta i to treba sagledati ili gledati u jednom jedinstvenom polju ili jedinstvenom kontekstu. Ne postoji uverenje da kada želite mir, onda se spremate kao da ćete idete u rat.
Kad želite mir, vi tada najviše ulažete suštinski za svoju vojsku, ali time ste spremni za sve izazove. Ne možete da ulažete u vojsku kada, ne daj Bože, krene rat. Onda je kasno. Onda je nemoguće, nego vi ulažete kad vam je ekonomija snažna, naravno ulažete sprem vaših potreba, ulažete sprem situacija, sprem okolnosti i sprem procena. Postoje službe koje se bave procenama rizika i opasnosti. Definitivno, kada je vojska bila na nivou dobrovoljnog vatrogasnog društva, nikom nije smetala. A sada je to ovako orkestrirano i ono što najviše zabrinjava naše građane je to što i orkestri su iz više delova i regiona, ali i Srbije. Samo definitivno nije obelodanjeno ko je dirigent. Ima više dirigenata. Taj orkestar je simfonijski, ali ne zvuči dobro. Dobro uštivo, da vam kažem. Kad kažem simfonijski, mislim imam razlik članova tog orkestra, ali interesantno je, šalu na stranu, interesantno je da su kritičari onoga što se danas radi ili što se radi u prethodnih godina, istini za volju, u kontekstu jačanja vojske, upravo oni koji su bili zaduženi za taj resor, da tako definišemo, koji su postizali ili postigli katastrofalne rezultate ili su hteli da svede vojsku na ovo, kako ste vi to duhovito rekli, na dobrovoljno vatrogasno društvo ili na neko lovačko udruženje, otprilike da imaju 3 karabina i 2 pištolja i da formacija bude od 5 do 10. Ili luk i strel. Da kažemo da neće nikada biti nigde rata, sukoba, da mi nemamo nikakav rizik ili rizike u regionu i u okruženju. To je bio jedan neozbiljan i neodgovoran proces ili politika. Možda u stvari i ozbiljna za one koji su to osmislili, ili je namera bila svakako da Srbija bude daleko, daleko slabija. Kad je slabija vojska Srbije, Srbija je dramatično slabija. A to je sve bilo pod formom reforme vojske, odnosno definitivnog ukidanja. Imali smo reformu pravosuđa, pa su sudije ostale bez posla. Jeste. 900 sudija i tužilaca. Imali smo reformu obrazovanja, pa su izbacili vaspitnu komponentu iz obrazovnog sistema. Te škole više nisu bile obrazovno-vaspitne ustanove, nego samo obrazovne. Odnosno, ne treba da deca se vaspitaju u školama. To nije posao prosvete, između ostalog i prosvete. Pa smo imali reformu vojske koja nas je dovela toga da smo na ivici da nemamo vojsku. Topili smo i sekli tenkove i ostalo naoružanje. Hvalili se time, rekli da su to dobri poslovni aranžmani, prodavali za 200 evra ili za desantne čamce kao sirovine i materijal koji ostane nakon tih tehničko-tehnoloških procesa, i to smo proglasili da je odlično. Naravno, usput smo pohapsili sve one koje su ratovali za državu, odrekli se i rekli, idite vi tamo da ležite u nekim kazamatima da bi nama bilo bolje. Eto, to je bila politika. Oni koji su isporučivali srpske generale, oficire, vojnike kao u džakovima, a predstavljaju to da su ovi dobrovoljno, valjda, oduševljeni predali. Da, sa kesama na glavi. To je bio put u propast, naravno, uz ekonomsku jednu kataklizmu koju smo preživjeli od 2000. Imali smo 90. godine sa sankcijama, ratovima, bombardovanjem, i onda posle 5. oktobra ta privatizacija koja je dotukla do kraja. Pa evo, sigurno može direktor kaže kakva je bila situacija u SDPR-u pre 10 godina. Upravo smo to i krenuli, tako je. Ne može da se poredi, ja malo sam čuo kad sam ulazio u studio, ali to je istina. Nije to pitanje da li nekog volite, da li nekog poznajete, ne poznajete, navijate ili ste protiv. To je činjenica. To je činjenica. Danas, pazite, pa gde su bile Nore, gde su bili Lazar i Miloš i ranije? Šta se proizvodilo tad? Kakvi su tad bili, smo išli na sajmove u Abu Dhabi, kakav je tad bio nastup, koliko smo komerce poslova imali. Ali gospodine Petković... Ili Rađen Belka Tamnava, ili mnogi drugi sad, je li bila fabrika u Uzićima, je li bila fabrika u Velikoj Plani ovako kakva je danas. Evo samo nabravam što SDP radi, je li bila fabrika u Kuršumli. Ništa od toga nije bilo. I sad kažemo, a to nije bitno, a to se ne broji, mi gledamo ne znam šta. Gledajte vi sve da bi razumeli šta se dešava. Ali je skandalozno ipak, misli, ti napadi koji su recimo trenutno aktuelni i na vojsku i na namensku industriju, naravno i tu Jugoimport je isto na meti, gde se optužuje i država da prodaje oružje zaraćenim stranama, razne su konstrukcije i manipulacije na delu. Evo, tu je direktor, on će bolje tehnički dobiti. Evo, samo vam kažem, ono što ministarstvo odbrane radi, nema ugovori, ne odobrave se ugovori za izvod, da nema klauzule ovog krajnjeg korisnika koji nije pod sankcijama, odnosno koji je režimu dozvoljenog krajnjeg korisnika, uz klauzulu da ne može da se reeksportuje ili dalje izvozi ono što se kupuje iz Srbije bez saglasnosti srpskog proizvođača.
To je ono što država Srbije radi. I ne prodajemo ni ukrajinskoj, ni ruskoj strani. Nismo prodaje ni komadne oružanja. Ali najbolje da ne prodajemo nikom. A sada, gde završi sve naoružanje, vojnu opremu, mi možemo samo zaključiti da li će završiti na Gorno-Karabahu, da li će završiti u Ukrajini, da li će završiti u Siriji, da li će završiti posrednika u Mali i Centralnoafričkoj republici. Ja ne mogu da isključim ništa u ovom trenutku, ali nema intencije srpske strane da mi na ovaj ili onaj način prodajemo bilo kome ko je učesnik u sukobu. A prirodno je da hoćemo da radi Čačak, i Valjevo, i Užice, i Priboj, i Kragujevac, naravno, i Trstenik, da radi i u Požegi Uzići, da mu radi Velika Plana, da mu radi Kuršumlija u Toplici. Pa šta da radimo? Zatvorimo fabrike sada. Ne, najbolje je taj trend privrednog rasta Srbije koji bi išao i koji ide preko namenske industrije da se zaustavi. S tim što je, kada namenska radi, njeno učešće u BDP-u, nije samo pitanje njenog nominalnog učešća. Vi pokrećete gotovo dobar deo domaće privrede i najveći deo profita vam ostaje tu. Nije to neka firma koja je sada, ne znam, je ovako ili onako orijentisana. To je grupacija firmi, SDPR je, kažem, opet negde, da kažem, krovna neka, da kažem, organizacija, integrator, celih tih procesa. I da ne komplikujemo, da ne opterećemo gledalce. Treba da budemo ponosni na našu odbrambenu industriju ili namensku, kako to kolektivno kažemo. I njoj nemate oduzeti aspekt jačanja Vojske Srbije, jer po direktivi predsednika Republike, vrhovnog komadanta, 20% ono što se proizvodi, mi kupujemo za Vojsku Srbije. I sad je i SDPR i direktor dobili težak zadatak, u smislu težak da se ispuni sve ono što je definisano. Spremili paket sa SDPR-om od 400 miliona evra koji ide u namensku industriju. Znači, ne u SDPR samo, nego dalje se plasira, a i deo za vojsku, a deo za namensku industriju u smislu tehnologije. I da ne davim, evo tu je direktor, pa će bolje. Gospodine Petkoviću, kako vi objašnjavate ovaj... Pa da vam kažem, za vas, da pojednostavim, da probam plastično da objasnim za vama i vašim gledalcima. Svi misle da je u izvozu na oružanje vojne opreme neka mistika, nema mistike. Ako postoji neki proces koji je najviše kontrolisan na kugli zemaljskoj, to je na oružanje i vojna oprema, uključujući u Srbiji. Izvezli jedan metak ili izvezli stotine hiljada raketa, procedura vam je identična, da znate. Znači, vi morate pre svega da imate ugovor sa krajnjim kupcem, onaj ko vam to kupuje, robu, i takozvani end user sertifikat, odnosno sertifikat krajnjeg korisnika, gde se kaže gde će ta roba završiti, u kojoj zemlji. Nakon toga, vi aplicirate naše ministarstvo za dobijanje dozvola. Da biste dobili izvoznu dozvolu, mora da prođe pod jedan ministarstvo spoljnih poslova, koje kaže da li je ta zemlja na listi sankcija Ujedinjenih nacija, jeste ili nije. Nakon toga, ministarstvo odbrane, koje kaže da li to smemo ili ne smemo da uradimo, uključujući i Vojno-bezbedonosne agencije i VBA i VOU. Zatim, Ministarstvo unutrašnjih poslova, uključujući i našu BIA. Kada dobijete sve te saglasnosti, vi onda krećete u postupak izvoza. Ako neko kontroliše nešto na kugli zemaljskoj, pa taj proces je najkontrolisaniji, to je nemoguće uraditi. Ali sad jednostavno, kako da vam kažem, vi kada dobijete krajnje korisnike, isporučite robu u zemlju krajnje korisnika i neko je negde reeksportuje, a koji su vaši mehanizmi da to iskontroliše? Da li uopšte reeksportuje? Ili su to neke špekulacije? Znate, to što neko pokaže neke slike, pa konkretno u prošlosti vam je bila dosta fotografija sa sirijskog ratišta, jugoimportovi panciri, jugoimportovi krušikove mine i na kraju se ispostavi da to nije tačno. Kako vam kažem? Neke mine koje završe, mi smo izvozili davnih dana, smo izvozili Iraku, gomile stvari. Tu je bio ratni sukob, pa šta sad radimo? Zarobili teroristi. Jako prosto. Ali nije isporučeno u trenutku ratnog sukoba, što je najbitnije? Mi ne isporučujemo stranama u sukobu. Stav države Srbije je jasan. I mi se toga apsolutno svi pridržavamo. Tu nema govora. Ne učestvovati u sukobu dve države. Ne prodajemo naoružanje ni vojnu opremu. Ni Rusiji, ni Ukrajini. Gospodine ministre, prvi koji bi se oglasili, to su ti svetski policajci koji bi se oglasili po pitanju upravo kršenja takvih kodeksa i odluku Ujedinjenih nacija. Oni ćute, ali imate te podizvođače radova koji su prilično glasni, mislim, onako horski nastupaju. Možda najneprijatnija stvar sa moralnog aspekta jeste činjenica da često neko ko je u imenu i prezimenu pripadnik ovog naroda ili građanin ove države je taj denacijant ili onaj koji prijavljuje, navodno prijavljuje ili prijavljuje neke navodno nezakonite poslove kompanija
Da, visoko moralni ljudi. Iz naše države. I predsednik je sinoć pričao na vašoj televiziji, a nije zgoreg se podsjetiti za onu plasiranu aferu Kruši, kada je to sve rađeno da se direktno uništi ili zada jedan snažan udarac namenskoj industriji Srbije, a da se time omogući prednost za konkurenciju iz iste države odakle je došla ta vest. Govorimo o Bugarskoj. Jedna bugarska novinarka ili jedan bugarski medij, odnosno portal je pokrenuo tu takozvanu aferu oko Krušika. Posle toga te poslove koje je izgubio Krušik su uzeli Bugari. Baš čudno, mi nismo dovoljni, mi smo tamo sami se sa sobom i o našem jadu zabavili, a dotle su konkurentni iz drugih država prodavali to isto, možda i lošije nego što mi proizvodimo, i zarađivali pare. I mi sami sebi pucamo u noge, kao oko litijuma, kao oko namenske industrije. Mi sami sa sobom, neko nam baci kosku, onda se mi tučemo oko te teme, raspravljamo i uopšte ne vidimo koje imamo prednost. Opet, ako baci neki dolar, onda nije koska. Pa dobro, razumeli ste me figurativno, naravno, govorio, ali je to prosto neverovatno da odavde neko postoji ko prijavljuje da li u Brisel ili u Moskvu Srbiju. Tako se ko će da prijavi Srbiju. I ne znamo šta da vam kažem, vi možda ćete prodati nekome ko će to dalje izvesti. Pa evo kažete, a šta da radimo? Da zaustavimo fabrike? Treba da kažemo javno da treba da ne proizvodimo više nijedan metak, nijednu granatu, nijednu minu, nijednu raketu i da je pušku, pištolj, kažemo, to je naša politika. Očigledno vi je. A mislite da će tada stati rat Ukrajine? Pa ćemo mi da zaustavimo rat Ukrajine, pa da kažemo da treba to udurujemo da bi stao rat Ukrajine. Ili će da se to, nažalost, odvija i dalje, taj bratoubilački rat, dva slovenska pravoslavna naroda. A mi moramo da gledamo naše interese, ne učestvujući, kao što je rekao i gospodin Petković, ne učestvujući u naoružavanju ni jedne od sukobljenih strana. Ni rusku, ni ukrajinsku, ili ni ukrajinsku, ni rusku stranu ne naoružavamo. Upravo što ste ispomenuli litijum, pa možda i taj isti scenarij bi bio predviđen i za namensku industriju. Ja sam siguran da se nama svi smeju oko litijuma, evo da vam kažem. A pri tome neko u Srbiji misle da je ispo pobednik ili pametan što je zaustavio. Ja verujem da se nama smeju oko litijuma. Kako da ne? I ne samo oko litijuma, da se smeju kad god zabranjujemo da se vrši istraživanja, kad god zabranjujemo koristimo prirodne resurse, rude, minerale, sve ono što nam je Bog dao, priroda nam podarila, mi kažemo ne, nećem. Ne, mi to ne želimo. Mi smo pametni od svih. Mi smo pametni od Nemačke, od Portugala, od Češke, od Čile. Od svih smo pametni. Jer mi najbolje znamo kako to treba da funkcioniše. A ja mislim da smo trebali raditi obrnuto, da smo trebali ići u to istraživanje, odnosno eksploataciju, ali uz primjenu najviših ekoloških standarda. To je rekao predsjednik. Kako struka kaže. Uzeti naše stručnjake, uzeti naše fakultete, uzeti naše eksperte, uzeti i ako treba i dupli nadzor, super nadzor, da se sve iskontroliše. Pa to je bio spas za zapadnu Srbiju ili gde god već imamo te prirodne resursa. Dobro. Tako smo i Krušek teli. Evo sad opet napad. Sad opet naše rakete idu za Ukrajinu, navodno. Niti se podudaraju oznake. Niti se podudaraju tipovi raketa. Niti se podudaraju dometi tih raketa. Niti se količinski podudaraju. Ali neko ima potrebu da prikaže Srbiju, onda mi valjda treba se pravdamo. Da malo Moskvi, da malo Briselu. Da vi ćemo izvinite, nije istina, nemojte se ljutiti. Nema mi kome se pravda. Mi imamo najprincipijalniji stav ili politiku prema sukobu Ukrajini. I to je zaista na ponos svih građana Srbije. Ako je neko principijalni, ako se neko drža međunarodno javno prava, onda je to naša država Srbija, svakako. To što da se pravdamo Moskvi i Vašingtonu, znaju i Moskva i Vašington da tu nema nas nigde u takvim radnjama. Sam govorio. Ne, naravno, kažem, više je to za neku dnevnu upotrebu i za direktne napade na predsjednika. Sad će ih srušiti, sad će ih Moskvu osuditi, sad će Brisel uvesti sankcije. Sad će morati da se opravde. Sad će im biti nezgodno. Kao da se raduju da naprave problem s sopstvenoj državi, jer misle time će promeniti, ne znam, Vučića, Peru, Žiku, nije ni bitno, i da će oni lakše doći na vlast. Čitava koncepcija uništi svoju državu da bi se domogao vlasti. Ali definitivno na izborima se zna kako su prošli i šta je narod rekao. Biće novih izbora, polako. Biće izbor uvek. Da vam kažem. Moće da se kandiduje. Tako je, tako je. Ja navijam da se podigne cenzus na 5%, recimo. Upravo to sam teo. Pošto su oni toliko dominantni, snažni. Tako je. I imaju nevjerojatnu podršku. Onda se ne dovodi u pitanje njihovo učešće u odlučivanju u Narodnoj skupštini. 5% da vratimo, pošto ste ojačali, osnažili se i sad imate nevjerojatan nalet političke. Evo vam prilika da dokažete. Ali, hteo sam samo još da vas pitam o predsjedniku, što je još u septembru, sredinom septembra prošle godine najavio
osnivanje praktično jednog zajedničkog fronta nacionalnog, političkog... Nadstranačkog. Tako je, nadstranačkog fronta koji bi bio praktično i deo naroda uključen. Da, pa to je ideja o kojoj se razgovaralo. Mislim da ćemo mi danas na glavnom predsjedništvu i glavnom odboru SNS-a između ostalog i o tome diskutovati ili razgovarati. I jeste ideja da se objedine politički i sve one snage u Srbiji, ne govorim samo o političkim strankama, a i o političkim strankama koji žele da Srbija ostane suverena, slobodna, samostalna država, da gleda svoje interese, da sarađuje sa svima, ali da nema gazde ni na jednoj strani sveta i da ne podležemo pritiscima i ne pravimo greške kakve nam se nude kao vrlo primamljivi paketi ili kolačići na tom političkom stolu, da vodimo računa o sebi i o sobstvenim interesima, da razmišljamo svojom glavom i da sedimo na svojoj stolici. Ne na više stolica, ne na dve, tri, četiri, ne da igramo lažne ili različite igre, nego da igramo, odnosno držimo se naše srpske politike, politike Srbije i čuvamo sve naše građane. SNS mora biti naravno okosnica, ili predsednik Vučić pre svega mora kao neka personifikacija celog tog pokreta, okosnica svega toga, ali tu ima mesta i za druge političke stranke. I ono što je predsednik rekao i sinoć, mora biti mesta za sve one intelektualce, ali i radnike i seljake koji vide i vole samo Srbiju, odnosno vide Srbiju kao svoju otadžbinu. I neće da im niko drugi nameće politiku ili da neko drugi razmišlja, mi da izvršavamo to što je neko drugi smislio. Ne u našem interesu, nego za njihove interese. Tako da je taj pokret, da kažem, narodni pokret i u nastajanju. On će da krene sada kao jedna, ja bih rekao, politička platforma i da vidimo koga će sve dokupi. On nije striktno definisan u smislu da se već zna unapred struktura. On ima svoju širinu društvenu da može da primi sve one koji sebe vide u takvom jednom korpusu u odbrani države Srbije. Ali taj narodni pokret definitivno najavljuje i kraj za neke lokalne oberkneževe, kako ih je nazvao predsednik. Dobro, uvek imate da... Ne, naravno, velika partija svega tu može da... Ako je neko pričao o problemima u partijskim kadrovima, onda je to SNS. Mi smo smenili najviše kadrova. Niko nije promenio toliko ljudi kao što je SNS radio. I to smo radili nakon pobeda na izborima, ne nakon poraza. Nakon pobeda. Ali to nekako se uvek gurne u stranu, van margina, da se o tome ne priča. Pa niko nije podmladio stranku koja je SNS. Niko nije dao šansu toliko novim ljudima kao što je Srpska napredna stranka. Svaki put imamo za 50% novih poslanika, pa imamo nove ministre, pa imamo... Niko nije žene promovisao u politici kao SNS. Evo sad i da to istaknem sa ponosom. Niko nije... Mi smo najveći broj poslanica u Narodnoj skupštini dolaze iz redova Srpske napredne stranke. Ministarke sve dolaze u vladi i dolaze na predlog Srpske napredne stranke. Nijedan koalicijon partner nije predložio nijednu ženu u vladi. Svi dolaze iz Srpske napredne stranke. Sve ministarke u vladi sa premijerkom na čelu. Sve su na predlog Srpske napredne stranke. Ako neko reformiše na bolje Srbiju, onda je to Srpska napredna stranka. A polazeći od sebe, to ima nekad i kod nas kukolje u žitu, svakako. Biće, nažalost, uvek. Ali to je proces koji stalno traje. Vi smenjujete, promenite, zamenite. Princip promenljivosti je uslov opstanka jedne stranke, naravno uz komunikaciju sa narodom. Tako da mi ne bežemo od toga da se menja. Čekaju nas da li za 6 meseci ili 12 meseci lokalni pokrajinski izbori. Svakako vidjet ćemo da li još neki izbori. I bit će to prilika da se novi ljudi kandiduju za skupštine lokalnih samouprava i za mesta predsednika opštine, gradonačelnike, za pokrajinske sekretare. Naravno da ćemo dati šansu i nekim ljudima. Što ne znači da ćemo se odreći svih ljudi koji su danas aktuelni, ili da ne znači da oni ne valjaju svi. A naša kadrovska struktura u sve vrline i mane, u sve mane i vrline, je ubedljivo najbolje, verujte. To se pokazalo na izborima, da ne okolišamo. U svakom smislu. I u strukturi obrazovanja, rodne zastupljenosti, životne dobe, svakom segmentu, SNS je zaista jedan pravi lakmus države i naroda. Vratio mi malo ovako na neke privredne teme vezane za gospodine Petkovića. Ljuga treba da nam zaradi pare. Da. Prodajni program, gospodine Petkovića. Pitajte ga kad će nam isporučiti ove Lazare, Miloše i Nore. To treba da... Evo, to je sad evo. Da se obaveže gospodin Petković ovde javno kad će da... Prema ugovorene dinamice. Predsednik je dao naredbe i naloge, tako da čujemo. Može samo da bude ranije, ne može da bude kašnjenja. Znači, uvek rokove. Uvek rokove koje dajemo, mi dajemo realne rokove. Postoji video zapis, pa ćemo ga pustiti. I vodim računa što kažem, apsolutno. Naravno, apsolutno. Proizvodni program, pa znate kako,
u ovim vremenima mi izvlačimo neke pouke iz trenutne situacije i rata u Ukrajini. I bacili smo akcent i na razvoj nekih stvari koje su nam možda nedostajale u tom trenutku. Već na partneru koji će se održati našem sajmu u Beogradu za vreme Vidovdana, otprilike to je neki termin kada se svake godine održava, mi ćemo pokazati neke novitete koje smo spremali. Mi se nismo, kako da vam kažem, zadovoljili sa određenim nivom kako su napredovala određena sredstva. Videli smo mogućnosti da to unapredimo i naravno, građani Srbije... Podigo lestvicu malo. Jeste, slažem se. I dobro je da neko podiže lestvicu. Znate kako, najgore je kad se uljuljkate, ušuškate i mislite da je sve idealno. I sad evo, potražnja je nikad veća na svetskom tržištu. Znate kako, jako mi ne isporučujemo stranama u sukobu, ali većina zemalja to radi. Preventivno na kraju ih nabavljaju oružje. I šta se onda dešava? Druge države koje žele da nabave naoružanje i vojnu opremu, jednostavno ne mogu da dođu do njega. I samim tim, cene skaču, a naš proizvodni program je izuzetno atraktivan u tom domenu. I imamo šta da ponudimo. To je najvažnije. Da. Moram da se vratim na gospodina ministra. Kada je u pitanju vojska, zaista nekako se ne miruje. Što kaže gospodin Petković, niste se uljuljkali vi kao uopšte ministarstvo. Sad je i konkurs u toku vezan za vojne strukture. I opet je sve povezano. Mala digresa. I ovo što radi SDPR i ostale fabrike u Namenskoj je u konceptu 5000 specijalaca u jednom segmentu. Jer se kupuje oprema i za novu strukturu, odnosno nove vojnike, nove podoficire, nove buduće oficire. Znači, mi razvijajući te formacije, te jedinice, istovremeno idemo i u nabavku naoružanja vojne opreme koje mora da prati te jedinice. I čitav taj koncept, kako smo ga mi nazvali, odnosno po direktivi predsednika projekat 5000. Znači, sve je usko povezano. Do kraja marta, odnosno 1. aprila je konkurs za prvu popunu. Znači, mi nismo raspisali da ne bude zabune sada poziv za 5000 specijalaca. Nešto više od 500 formacijskih mesta je u ovom prvom konkursu. Govorimo o 63. Padobranskoj, 72. brigadi specijalne operacije i o specijalnom odredu vojne policije Kobrova. Mi smo za tri najelitnije jedinice, a da mi ostale jedinice u okviru Vojske Srbije ne zamere, kad to kažem, raspisali konkurs i to je taj prvi šalon koji ćemo da popunjavamo. I tu su zaista neverovatno dobri uslovi. Osnovna početna plata, ta primarna plata, 220.000 dinara sa svim onim dodacima koje možda imate. Vi možete vidjeti i do 300.000 dinara mesečno. Plus imate mogućnost da kupujete stan po nekomercijalnim cenama, odnosno po povlačenim cenama, ovo što država radi. Plus dobijate naravno radnu opremu, ne koristite svoju odeću, obuću. Znači sve troškove smanjujete, imate pravo na ishranu, smeštaj. Vi imate mnogo benefita koji se ne vide možda kada pričamo samo o plati, a isto je tako utiču na materijalni položaj tog pripadnika Vojske Srbije. Evo, ja još jednom molim da sve mlade ljude do 30 godina, znači i momke i devojke, koji su spremni za jednu, kažem, i životnu i profesionalnu avanturu ili izazov i testiranje sebe u svakom smislu i svoje hrabrosti i svoje psihofizičke kondicije i ljubavi prema otadžbini i patriotizmu, da se jave na ovom konkursu. To će biti zaista jedan elitni deo našeg društva, ne samo Vojske Srbije. Biće čast nositi te uniforme, tu opremu, najbolje kvaliteta, najbolje naoružanje, najbolje treninzi, najbolja obuka, zaista nešto što treba da bude onako krem naše vojske i našeg društva. A doduše, uvek je u srpskom narodu vojska imala visok rejting što se tiče zaista svih. Apsolutno da, u crkvu i predsjednika najpopularnije institucije, ali nam treba još snažnija promocija i tu ste nam vi kao mediji veoma bitni. Nama do 31. marta traje upis za Vojnu akademiju, Vojnu medicinsku akademiju i za dve srednje škole, odnosno Vojnu gimnaziju i Vojnu srednju stručnu školu. Pozivam i te mlade ljude, znači ljude koji ne idu sad odmah, da kažem, u jedinice, ali su to budući podoficiri i oficiri da se upišu. To vam je siguran posao. Mogućnost rešavanja stambenog pitanja. Rast standarda, sve više država ulaže i morat će da ulaže u vojsku. To nemojte da imate dilemu, samo da ako budemo pametni da sačuvamo državu i ekonomiju, mi moramo da ulažemo u vojsku i mora se vrati status
status kakav su nekad imali pre svega oficiri i podoficiri, odnosno i vojnici. To mora da bude jedan privilegovan poziv. I kada smo bili sad zajedno s predsednikom u Abu Dhabiju i razgovarajući sa našim domaćinima, visokim oficirima iz Vojske Arapske Emirata, vi vidite da njihove porodice najuglednije daju jednog, bar jednog člana za buduće oficire. To je kod njih pitanje statusa. Nije pitanje samo plate ili pitanje, ne znam, gde ćeš da živiš i kakav ti je stan, nego je pitanje statusa da ta porodica ima jednog majora ili pukovnika ili generala, da je to njihov pilot, da je to njihov pripadnik mornaričkih jedinica, pošto oni naravno imaju i mornaricu, ili pitanje kopljene vojske. To je kod njih čast. I ovdje je to bila čast. I nekad je to bilo i u srpskom narodu, i u srpskom društvu. Mi moramo to da vratimo, pošto je bio period jedne devastacije. Imali smo period propadanja države, sankcija, bombardovanja, a onda smo imali osud onih koji su se borili za našu državu, pa smo se stideli njih, pa smo čutali i o Košarama, i o Paštriku, i o Juniku, i o Račku, i o svim onim stvarima koje su nam se dešavale, ili smo prosto imali ih kao događaj. Mi 98. smo izbrisali sećanje, rekli da se ništa nije dešavalo. 98. je bila ratna godina na Kosovu i Metohiji. Ratna godina. Sa ne malim, nego velikim žrtvama, pre svega civilnog stanovništva, ali za pripadnike policije i vojske i tadašnje državne bezbednosti. I da razumemo da kad neko nosi epolete oficirske ili nosi tu uniformu, on mora da ima status u društvu, mora da bude priznat. Zato što taj vas čuva, taj čuva i vašu decu, i vašu majku, i vaše roditelje, i vaše prijatelje, i vas. To je čovjek koji je spreman da ide tamo gde je najteže. Išli su. Zato je potrebno da se napravi taj dan ili da se stvori, pre svega stvori ambijent ili opšti društveni konsenzus. Nije to pitanje militarizacije društva, to je pitanje opstanka društva i države. Da ulažemo u našu vojsku. Ali ako se sjetimo one krize koje je bila neposredno, i to ozbiljne krize ovde na Kosovo i Metohiji, kada su bile one barikade, da je predsednik bio vrlo kategoričan oko stava Srbije i njegovog ličnog stava, da vojska nije bila na takvom nivou, a ne bi to imalo baš puno efekta. Rekao bi tri argumenta su tu bila ključna. Dobro predsednikovo strategijsko promišljanje i taktičko dejstvovanje, čvrstina, naravno, srpskog naroda, odlučnost srpskog naroda da ne poklekne, nego da izdrži u tim mirnim protestima, a muka ih je naterala, govorimo o srpskom narodu na Kosovu i Metohiji, na ulice i na te blokade. I tri, svakako, jasna poruka da je Vojska Srbije spremna da izvrši svaki zadatak, pre svega ne dozvoljavajući se pređu one crvene linije koje se država Srbije definisala. I to su ozbiljno shvatili? Mislim da su mogli da nas vide. Tako da kažem. A da ne kažem da nas, a da ne kažem i da nas čuju. Da, naravno, sa druge strane predsjednik je... Ali i tada je bio ovo deo srpske, kažem, političke scene koja je osuđivala, koja se ismejavala, da smo digli migove na dronove. A onda američki najsuperiorniji lovci gađaju balone sa najmodernijim raketama vazduh-vazduh. A tada to nije izloženo smehu, tada se to niko ne smeje, a ovde su pravili komedije i da izvinete sprdnje da smo mi digli migove na dronove, što nije istina, naravno, ali samo da vidite kako ista priča dobija potpuno različite aršine, samo je pitanje ko je akter u priči. Ko je dirigent. Ili postavili ste nore pa ste ih pomerili. Zato je i napravio nore da se pomeraju, a ne da se ukopaju pa da ne mogu se pomerati. Zato se to i zove da je to samohodna artiljerija, odnosno haubica. Da može da se pomera, da ima manevarske sposobnosti, pa to je prednost. A ne da se vi smevate, ali ne možete da ih pričate sada ovde... Svako ko je nije prošao pored plašljivca ili ne znam nija vazduške puške pričaju... A svi bi da budu načelnici generalštaba. Pa haka, Mojsilović ne zna, oni znaju bolje. Tako je. Predsednik ne zna, vodi državu, oni u kafani znaju najbolje. Piksi nije šutno loptu nikada. Da, da. I sve u izmaglici duvanskog dima. Vi se smete Aleksandro ko futbol, ali to je tako. Da. Ovo kada je u pitanju i Nora i ova oruđa koja su praktično autentična i delo naših stručnjaka, jako su se dobro iskotirala na svetskom tržištu. Naravno. To je dokaz pre svega znanja naših stručnjaka i kvaliteta. Nora je bila zvanično izabrana među 4 haubice koje je bila na testiranju u Sjedinjenim Američkim Državama. Iako nismo članice NATO-a, iako ne pripadamo tom krugu zemalja, ali kvalitet je kvalitet i to je neosporan. I rezultati su bili fascinanti. To će se čuti tek u narednim danima. Ali, kako vam kažem,
Vi morate da radite i da razvijate nešto što je potrebno, ne nešto da kažete da ga imate. Ovo što ste malo pre napomenuli, kada je vojska digla punu borbenu gotovost i kad su izašle naše, videli ste i Nore, i Lazare, i Miloš, do pre 10 godina toga nije bilo. O tome ste mogli da sanjate i da maštate. A to je sada u rangu najsavremenijih oruđa koje se koriste u vojskama bilo koje države na svetu. To je dokaz zašto mi imamo toliko i kupaca i zašto toliko imamo i upita i da imamo tri kapaciteta, sva tri bismo prodali. Ali svakako, mislim, zaista je to tako. Mislim, najveći broj građana Srbije je ponosan i na svoju vojsku, i na svoju namensku industriju, i na vas kao Jugoimport koji se bavi tom koordinacijom plasiranja naših. Ali zaista najveći deo naroda je preponosan. Pa zaista i... Nekako je se vratilo dostojanstvo narodu. Slažem se sa vama, ali zaista i treba biti ponosan. Kada pobedi Novak Đoković, pa svaki Srbin je ponosan. To je prirodno. Kada vi ostvarite dobar rezultat i kada pokažete nešto novo što je u rangu najboljih na svetu, a možda i najbolje, vreme će pokazati, pa naravno da trebate da budete ponosni. Pa to je produkt vaše pameti, vašeg znanja. A opet, gospodine ministre, kad vidite nastup predsednika koji se ne libi i najmoćnijim državnicima da kaže šta misli i šta je interes Srbije, ali ima neko ko ne može da, ko nije ponosan na njega? Ja mislim da je narod zaista ponosan. Prvi put se to desilo. Zato su ga i birali dva puta. Pa jeste. Dva puta i to drugi put još ubedljivije nego prvi put. Što nije lako. Pa kako lako? Što nije lako, vi kao nakon pet godina mandata ili ako bi dodali i ono kad je bio premijer, izađete i onda dobijete još veću podršku. To su fantastični rezultati, to je prosto neverovatno ostvariti. U političkoj praksi to nije nešto što se ponavlja ili što se često dešava. Niti se podrazumeva. Ja verujem da ono što smo mi dobili, govorim u segmentu sad svi zajedno Ministarstva odbrane, da je kroz direktive predsjednika Republike će biti urađeno. Neće to biti lako. Nije to nešto što je prosto samo pucnete prstićima ili prstima pa se to desi, nego mora mnogo da se radi, mora mnogo da se i mi menjamo, moramo da vršimo i strukturne promene u okviru namenske industrije, da ljudi prihvate neke nove zakonomernosti, neka nova tržišna pravila, neke nove tehnologije, da shvate da mora se ulaže, ali ne mislim samo da se ulaže u opremu i tehnologiju, a mora i sad ide kroz ovaj paket sa SDP-om, ide 100 miliona evra direktno investicije u namensku industriju, nego ljudi moraju da menjaju sebe, svoje radne navike, svoje sposobnosti, znanje, veštine, da bi mogli da odgovore izazovu vremena u kome se nalazimo i pre svega budućeg vremena. Ja sam siguran da predsjednik Vučić će čvrsto braniti pozicije Srbije, nemam tu nikakvu dilemu. Ja znam da ne znam sve što se tamo dešava ili ne znam sve što se dešava i ne znam kakve se sve igre između redova odvijaju, ali znam da on zna. To iskreno verujem i znam da zna šta mu je činiti. A evo sad i da mu ne poverujemo, vreme pokazuje da treba da mu verujemo. Pošto je 10 godina, 11 godina praktično na čelu države na ovaj ili onaj način i te kako uspešno je vodi u svakom segmentu, pa evo ako ćemo u tom najosjetljivijem pitanju Kosova i Metohije ili međunarodne politici i međunarodnim odnosima, da je odigrao takvu jednu partituru da je to za udžbenike i izučavanje političke teorije i prakse. To će se vremenom zaista tako i kvalifikovati, nego je nekad potrebna ta vremenska distanca da shvatite ko vam je bio savremenik. Jer kad je neko aktuelan, uvek je prokazan na ovaj ili onaj način i vi ga doživljavate kao nešto što je svakodnevnica i onda vam je upitno u smislu kvaliteta. Ja sam siguran da mi nismo svesni šta je sve uradio. I ne idealizujući ga i ne dizujući ga sad na pijedastol božanstva, nego vam govorim, to je čovjek kao i svi mi od krvi i mesa, ali ovo je njegov život i on je verovatno rođen i spremao se za taj poziv i živi život za Srbiju, živi da uspe u Srbiju. Znate kada neko kaže, Vučić će da izda. Esencijalno me grešite, njegova struktura, karakter, ličnost je da on želi da uspe, da sačuva Srbiju, da bude upisan u udžbenike srpske, da je sačuvao istorijske knjige, da je sačuvao Srbiju, a ne da je izdao Srbiju. A ne da je izdao srpske nacionalne interese, nego da je u tom trenutku, u tim okolnostima, na najbolji mogući način sačuvao Srbiju i da su se rezultati pozitivni osjetili za 5 i 55 godina. A nekada smo imali vlasti ili državnike, po znacima navoda, državnike koji su očigledno bili nedorasli tim zadacima i odgovornosti, promaše
figurativno da kažem, tu raskrsnicu. Vi ne možete da se vratite u pravi smer. Vi ste zalutali godinama i decenijima poslije. Imali smo katastrofalne istorijske greške. Ajde sada da malo poklonimo vere državnom rukovodstvu, koje u krajnjem slučaju je odgovorno prema nama za to što vodi državu. Taj stalni namet ili nametanje da mi ne treba da verujemo, nemojte da verujete. Neko nepoverenje bezrazložno i neutemeljeno, to se toliko uporno... Pa to su njegove hibridne ratove. Naravno. Da vas obeshrabre, da imate nepoverenje, da stalno mislite nešto se iza kulisa dešava, ispod stola je to druga, neko zna što oni tamo rade, izdaće prevariće, neće to... E sad će sankcije Rusije, e sad će potpisati za Kosovo. A to je bilo pred izbore, sećate. I ništa se ne desi. I ništa, i nikom ništa. Nema, izvinite, pogrešili smo, nismo dobro analizirali, loša procena, svaka čast, ili... Ajde, nećete da izgovorite svaka čast, a bio bi red da izgovorite svaka čast. Tako je. Predsjedniku. Ali ne, idemo sad novješće. Sad nije 27. februar, sad je 18. marta. Kad ne bude 18. marta, bit će neki april, maj. Da. Kad prođu budući sledeći izbori. Kad budu sledeći izbori, on će onda da uvede sankcije. Ili će da prizna Kosovo. I tako u krug, u krug, u krug. Zamajavanje. I tome, ja se nadam i verujem da je naš narod dovoljno politički zreo da ne zaboravljate stvari. Ko šta priča i pre svega ko šta radi. Pre svega ko šta radi. Izgleda se predsjednik države, onaj Aristotelov cilj mudrog nije da osigura zadovoljstvo, već da izbegne bol. Ako ja mogu sada i bilo šta dodam. Pa ne, čini se da se baš drži toga. Mislim da on nikome ništa ne podilazi. Drži se predsjednik Republike, se drži Ustava Republike Srbije, svoje zakletve, nošen ljubavlju prema otadžbini, donoseći racionalne odluke. Gospodine ministre, teško je prevariti narod. Teško ga je prevariti. Ne treba meni to govoriti, to govorite ovima iz opozicije, ne treba meni da govorite. Znaju oni to. Znaju oni to i bez mene. Pitajte vi, gospodin Petkovića, kada će biti norete američke, kada će biti... Rekao je na vreme. Poštovaće se dinamika i rekao je da će možda i ranije da se dogodi. Možda je da bude samo pre ugovorom zacrtanom. Ali ljudi, to je složen proces. Ljudi tu misle da nema... Lazare Miloš ili Nora ili nekih drugih borbenih sistema ili naoružanja vojne opreme koje visi na rafovima, pa vi idete s kolicima, pa sad imate ovoliko para, pa malo stavite jednu ili drugu stvar. Da ne kažem da moraju delovi da se naručuju. Da ne kažemo da je došlo do opšteg poremeća u tržištu. Što zbog COVID-a, sada dodatno zbog ovog rata u Ukrajini, opšte haosa, sve ukupnog naoružavanja svih država. A mi treba kao mali igrač, a ne pocenjujući nas, nego gledamo u brojevima, da sve to uspemo da izbegnemo ili se snađemo, da nabavimo, da naručimo i da isporučimo bezbedno i da to bude kvalitetno. I onda će da zamere predsjedniku da radi nešto mimo svojih ustavnih ovlašćenja. Kada reši pitanje respiratora, kada reši pitanje... Ja mislim da oni duboko, ti što su najveći kritičari Vučiću, da bi sad psiholozi bolje mogli da ocenite. Da, oni duboko zavide Vučiću što oni nisu... A pa da. Taj osjećaj inferiornosti je vrlo problematičan. Kako bi volao da si na mome mjestu nešto slično, da ne pogrešim. E, to je njihov onaj light motiv, ta pesma. Ježda je taj osjećaj inferiornosti. Oni misle da su duboko nesrećni što oni nemaju takvu snagu ili takav karakter, takvo odlučno znanje, hrabrost i iz nedostatka ili te političke impotentnosti ide ta... I racionalna mržnja svaka. A opet narod kaže, nije svako ture za vezira. Definitivno. I to je tačno. A ne dešavaju se ti politički formati svake 10 godina. To se dešava 2 puta, eventualno 3 puta u veku. To je kao pogled srpsku istoriju. Nismo imali ni vladare kroz našu noviju istoriju takvih formata uvek u svim periodima. Da budu državnici, pre svega. Da budu državnici. I da razumeju moment i da vide šta će se desiti za 10 ili 30 godina. Što je mnogo bitno. Razumeš šta će dalje da se dešava. I da se ne libe da donose teške odluke. Jer kažu, kada čovjek dođe u situaciju da donese tešku odluku, srce i mozak mu nisu na istoj adresi. A najlakše je donositi lakše odluke. A još je lakše ne donositi nikakve odluke. A najlakše je komentarisati. Naročito onako... I kritikovati. Kritikovati, tako je mislim. Kao u Mapeču, ona dvojica deda sa onog balkona. Oni su uvek imali neki komentar. Nikad nisu sišli na teren. Nikad nisu izašli na scenu i pozoricu. Ali su iz balkona znali sve što ne valja. Lakše je iz publike nego na terenu. Da, to je ovako bilo upečatljivo. A i danas, nažalost, prisutno. Dobro, da smo mi slobodni sad. Idemo da radimo, moramo da... Ne, samo još da prokomentarišemo ovo što je najavljeno kao ovi protesti. 17. marta.
Mi ćemo imati lep skup 17. marta u Sremskoj Mitrovici. To će biti veliki narodni događaj ili skup. Tako da, lako s njihovim protestima. Oni imaju pravo da protestuju, nemaju pravo da lome, nemaju pravo da tuku, nemaju pravo da preteče nekog ubiti, likvidirati. Ne bi trebao da vode kampanju protiv svoje države, a mogu se politički organizuju kako oni misle. Ono što im ne damo ili ne dam im za pravo, to je da oni nama drže leks iz patriotizma. Nisu veće patriote od nas. Niti su bili tamo gde je najgore, niti su hrabri od nas. A morali su da idu da tetki daju lek. Da više vole Srbiju od nas, ako opšte to možemo da gradiramo. Da. To sada oni meni drže, ili nama drže, da Vučiću pre svega drže predavanje, da oni vole više Srbiju od njega ili od nas. Kako ste tačno to izmerili? Kako ste to tačno izmerili? Osim što ste sami sebe ubedili ili vas je neko iz inostranstva ubedio da ste viti? Ali i onaj fenomenološki proces koji je trenutno aktualan da američke televizije, pro-natovske i pro-zapadne televizije puštaju pro-ruske, da kažem, političare, a u cilju da ovi onda napadnu Vučića sa tek, da kažem, uslovno rečeno desnog boka. To je ta kombinacija, kohabitacija je fascinanta. Tu vidite da nema nikakve principa, da nema nikakve politike, nema nikakve, apsolutno nikakve ideologije. Kakva je ideologija srpskog patriotizma ili nacionalizma? Pa oni su u stanju da idu na najzapadniju televiziju, kad bi gledali to u smislu geopolitičkih blokova, je da zastupaju najruskije interese, a u cilju, u stvari, po znacima navode najruskije interese ili ruske interese, a sve je suštinski fokusirano da obore Vučića. Ja stigu, naravno, da nema Ruske. Sad, oni bolje znaju ruske odnose od Putina. Sad, Putin je, da izvinete, nedozreo, pa je pogrešio kada je dao Vučiću orden Aleksandra Nevskog prvom Srbinu posle Nikole Pašića. Sad, zamislite, ruska država sa svojim istorijskim narativom i sa svim svojim strukturama ne proceni kome će dati orden. Ili, ne znam, ovi na zapadu ne vrednuju Vučića kako treba da ga vrednuju. Zato on im kaže to što treba da im kaže. A predsjednik ove zato i vrednuju. Na malom broju sastanaka, odnosno na ukupan broj koji ima predsjednik sastanaka prisutan, sve što kaže na emisiji ili u emisiji, kaže njima, verujte. Zato ga i poštuju. Sve što kaže, isto to njima kaže. I admiralu iz NATO pakta, ili predstavniku Evropske unije, ili predstavniku iz Sjedinjenih Država, ili predstavniku iz Rusije, ili Narodne republike Kine, dakle god hoćete. Ali definitivno ne odustaju... Braneći ili čuvajući srpske pozicije. Ne, ali se definitivno odustaju od tog antisrpskog narativa i definitivno neke patološke mržnje, pre svega neke lične, mislim. Da li je to taj osjećaj inferiornosti koji jeste, mislim, onako problematičan za čoveka, ali definitivno... A zar ne shvataju da je to za njih kontraproduktivno? Ne znam da shvataju, mislim, stvarno mogu da im uđem potpuno u mozak, iskreno vam kažem. Bitno je samo da ne nasednemo na tu provokaciju, da polazimo od svih utopijsko-idealističkih stavova i da želeći te najlepše stvari, ali koje realno nisu moguće, mi počinjemo da radimo sami protiv sebe. Ne sme da se uđe u taj narativ zato što nije sve idealno. A nije nam idealno ni u porodicama, ni na poslu, ni kući. Niko nema sve idealne, nema idealne uslove. Mi pravimo optimalne, realne uslove. A ne sada zato što, ne znam, nije idealno sve kako bi mi zavolili da vidimo Srbiju u granicama, u populaciji, u snazi. Mi, zbog razočaranja izazvanog neostvarivanjem tih snova, da kažem, mi ćemo da urušimo i ovo što imamo. I mi ćemo da vodimo kampanju protiv sobstvene države. Mi ćemo da vodimo kampanju protiv sobstvene države zato što, ne znam, nije se desilo nešto što smo mi očekivali da će možda se desiti. Zamislite ovog neodgovornog čoveka iz politike jedne stranke, mislim, zavetnika, on kaže navijači da sednu u ruske tenkove i da idu na Kosovo. Da sruše Vučić i idu na Kosovo. Da. Sve stanete, kažete, to je realno. Moguće. Imate srpske tenkove. Imate srpske tenkove. Drugo, koliko ja znam, navijači navijaju za svoje klubove i navijaju za svoju državu. Tako je. A ne idu da ruše predsednika. A još da nešto vam kažem, nažalost je NATO pakt prisutan na Kosovu. Ste vozili neka tenkove? A ste vi odslužili vojni rok ti što bi da vozite? Evo da vas pozovemo, sad martovska klasa je prošla, ide i unska, pa septembarska klasa za dobro služe vojnog roka. Ajde da se javite da idete u jedinice 6 meseci na obuku. Evo možete i u tenkovske jedinice idealno. Odlično imamo tenkovske jedinice. Radimo na modernizaciji tenka zajedno kroz ovaj projekat sa SDP-om, a radit će tehničko-remontni zavod u Čačku kao nosilac tog posla. Naš tenk M84. Hajde da radite, lepo da vi dođete, da budete obučeni, da budete daista tenkisti, da čuvate svoju državu ako do toga dođe.
A ne da pozivate na revoluciju ubistva predsednika i onda, ne znam, vi kao krećete avanturizam, šta putujete tekovima. A ovi čekaju vas, kažu, dopa, izvolite, dođite. Kako da ne? Izvolite, dođite. Pa samo smo, pa kako to niko ranije nije uradio? Kako to neko se ranije nije setio, tako fenomenalna ideja da uđe tenkovima na Kosovo. Da, i rodoljubiva i patriotska, nema govora. I onda izazovu emocije, pa svi bi žele da vidimo srpski tenk u Prizrenu ili Đakovici ili Peći, samo ima mnogo problema da se to dogodi. A da ne odemo opet u 90. ratove, sankcije, stradanja, bombardovanja, ne znam nija, gubljenja ljudskih života, jer onda će bude kriv opet Vučić, a ne oni naravno. Veliki problem kad je mislovni tok inverzan. Imaju ni dosta problema. Hvala. Ali da im ne pomažemo brzo. Stigli smo do samog kraja. Hvala puno što ste bili naši. Hvala vam na pozornosti.